I zdravo ljudi, ovdje je Rigi Game, sa nama je Iglenator 5000. Nad 5000. Ok, danas imamo dosadni brat. Či da počne? Jel? No, yes. Dobro. A nemoj dir, dobro je. Dobro je. Pusti. A nemoj dira. Ajde. O jeben, kamer. Ja. A učim matematiku. Bu! O jebote, koji ti je vrok? Pa, gdje si ti? Starali. Da učim. I slušaj, vrat, nemoj nijednu pjesmu pio. I ovo su mi juče čitav dan. Neće mi to. Što ti matematike neće? Što me briga se. Daj da bježi, da učim. Što? Dobro. Sam se čao. Da sam te hvalio. Vidi ti taj zadatak. Kako da puno? Kad sam dobro sam. A 2 puta 2? Jedan. Okej. Ja sam dobro pogodio. Tu je i 2 puta 2 100. Pa mora da jesam od njih. Pa eto. Uglavnom. Ja se čao. Vidiš da uči, ja vidim. Da. No, nije šta je. Ovo što je ovo? Dokumenti. Ostavi, mama. Ne. Mama. To su meni dokument. Nisi dokument da dao. Da sam mrš napolje uzeo stukac i sam mrš napolje su. Izađeš i ćeš. Vojnici. Ajde sad spaka. Voli da se vas zebaj. I nemoj. Sutra smo se zajebala. Sad vidiš da učim. Neću. Jer ja došao dan i danas. Ja međer. Ajde, ovako odliče. Ajde, to je baš baš krica. Mogu majmu da vidi ostati. Za 25. Kad budu bio zadaci koji sam ja. Sjednicu. Originalna. Slušaj, jastucima. Normalno je bote, koje. Jastuci. Gaža. Rekao. Rikas malo boli. Mama!
tuko. Još i staješ, pička. Mamo, ovo nisam. Umre prvi udar. Jo, stariji brat. 7. razred, ja 6, na mene godinu stari. Ti 2003, ja 2004. Da se radi. Brate, znači. Shite sad. Znam nekad tebi u život bio rost. Nisam, već sam Ko jesi? na nemu. To možda kad sam bio moj. Treći. I u... Osam. I četvrti. I devet. Još jednom ne vidio šutno za jes. Napću te ovu